Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, lepo živo u našem studiju, raspoloženo, kako i nekada nam je gošća Ljudmila Tomić. Slikarka, dobro jutro, dobrodošli. Vi volite sa Pazovčanima da se družite, do skoro je bila vaša izložba. Da, dobro jutro, Branko, hvala što ste me pozvali. Do skoro je bila izložba, skinuli smo je pre dva dana. Što ste skinuli, dajte još malo. Pa, došlo vreme da se krene. I skinuli smo, mislim, sve to prošlo kako treba, Pazovu obožavam, zato što sam nekada živjela u Novoj Pazovi. Baka i deka su mi i mama iz Nove Pazove, tako da moje detinjstvo... Jeste nekoga i zavoljeli u Novoj Pazovi? Bilo je simpatija, da. A onda u Beogradu? Da, u Beogradu došla ljubav života. E pa to nije ono, ako ste već bili u Novoj Pazovi, onda trebalo da bude... A mi ste u Novoj Pazovi malo smo se prošetali, nikada ne znaš što će biti. Malo ste otišli u City, pa onda to je... U City, jeste. Dobro. I City je u mali City. Na svoj poseban način slikate žene, muškarce i životinje. Pa jeste, počelo je prvo sa likovima, pošto ja volim i karikaturu crtam, radim, to me interesuje, i onda vremenom životinje, zato što su životinje nešto posle ljudi što ja najviše volim. Znači, životinje su mi, oni mi daju inspiraciju. Evo vidimo, kuce i sove, tako, ako se ne varam? Kuce, sove, koke, zebre, to su sve životinje koje nisu agresivne, koje su pozitivne i koje nekako sa ljudima ih nekako... Dobro. Slični su mi ljudima, pa onda zbog toga tako te životinje. Ne bi nikako mogla da nacrtam nekog tigra ili nekog, ne znam, tako neku zmiju. Dobro, strašne životinje. Malog tigra. Pa možda malog tigrića sa nekim tačkicama, eto to. Šta, ne volite zmije? Ne. Akril na platnu, većinom? Jeste, pa u principu tehnika je akril na platnu, da, to mi se tehnika sviđa i to koristim, lepo izgleda, slično je sa svim ostalim, postojano je, tako da, eto to. Jel stvarno radite, jel stvarno slikate, jel ste aktivni? Evo, sada vidimo kucu, koku i psa, ili tako? To su dva psa, jedan drugačiji, malo ušice su drugačije. Jeste, možda kože koke Španija. Pa jeste, mislim, ja sam u principu detaljista i onda svaka ova tačkica, svaka crtica ima negde svoje mesto. Gledam da ne preteram, a opet to izgleda nekako, ja volim minimalizam, da to bude sve nekako jednostavno, a opet abstraktno i avangardno. Eto, a i veselo, eto. Boje su isto vesele, boje su... Da, kolorit je jak, da. Kolorit je jak i to su nekako moje boje, to je taj neki tempo mog života, nešto, to sam ja. Šta se to desi u glavi umetnika? Vi krenete, recimo, da slikate, evo, konkretno, recimo, psa ili sovu i nešto ste zamislili, je vam onda odluta pa nešto bude sasvim deseto od onoga što ste u stvari zamislili? Boja ili tema ili već šta? Pa nekad da. Nekad da, nekad krenem da crtam koku i ispadne riba, na primjer, u sekundi. Ne mogu da radim kad nemam inspiraciju, ne mogu da radim kad me neko tera da nešto radim. Mogu, ali mi je jako teško. Onda ovako sama, pa šta ispadne? A šta vam je inspiracija? Inspiracija su moja deca. Moja deca, imam ih troje. I u stanu je non stop haos, strašno su energični, mislim, ni tata, ni mama, ni nisu mirni ljudi, ali ne mogu deca da budu mirno, ali tu je dosta energije, sve je veselo, non stop su, ne znam, crtači, muzika, neke njihove igrice, šale, tako onda sedem sa njima, ja radim, oni se tu igraju, malo i oni potpomažu. Je li vam porodica kritika najveća, ili kažu mama da naslikate nešto drugo, daju neki predlog ili jednostavno i oni malo prstićima... Pa da, oni povremeno mackaju da prstićima, to da. Pošto je u kući se slika. Sve se tu dešava, da, tu se dešava i njima dom, pa i oni to rade, oni to vole. Ćerka pogotovo, ćerka obožava, ona voli tako stane. I kad mi ona kaže, mama, što ti je lepa, na primjer, ova kuca, ja kada, jes, to je to, nema drugo, ništa, to je to, i onda prava stvar. A oni su mi inače i najveća podrška, kao i suprug.
pošto i on divno radi, divno slika, divno crta, tako da... Zašto niste došli sa suprugom? Niste mi rekli da može, ali sledeći put ćemo doći njega. Pa zašto ne? Da ga predstavimo publici. Pa da, on je sjajan crtač, on odlično radi. Gde će biti sljedeća izložba, jel se zna, jel planirate? Pa ne, mislim, to se kod mene sve ovako, tk i... Kako? Desi se, tk. Da sad ne, sad se ovo završilo, pa čekamo to da se vidi, pošto... A da nisam vam rekao da ste vi gledali filmčić, jeste? O izložbi, jeste, e pa da, to moram samo da kažem da je to Sunčica Milić. Ej, voleo bi da i Sunčica dođe. E, Sunčica je fantastična. Fantastična je. Jeste, ona je tako lepo odradila taj ovaj 300 filmčić. 300 na sat. Odlična je, ali mene priluče takvi ljudi. Ja ne bih mogla sa nekim ljudima, ali vidim da ste i vi, Branko, sličnog temperamenta, tako mi se to mnogo sviđa. Jeste vi malo i vidoviti? O, ne, nisam. A, niste? Nisam, ali to se odmah osjeti nekako. Nekako priluče me tako. Ti ljudi, mislim, energični, ja ne bih mogla da radim ni sarađujem sa nekim. Pozdravimo i našu prijateljicu koja nas snima. A, da, Duda je sa mnom uvek, Duda je super. Eto, to je to. Lepo ste prihvaćeni u Staroj Pazovi i fantastično je bilo sve kako ste lepo to zamislili. Bio je hor, jeste njih, prijateljica Irina. Jeste, prijateljica Irina, prijateljica Mari koja je dovela svoj hor, odnosno svoju školicu. Malo neobičajno, da. Bude hor i deca, ali to je baš lepo. I ovo je tako veselo i nekako je išlo uz to i ona je divna osoba, veliki je umetnik, njena školica je fantastična, kreativna radionica Mari. Dečica su izuzetna, oni su toliko talentovani, tako da možda ne bi bilo toliko lepo da nisu oni došli. Oni su to sve nekako svojim osmesima, svojim glasićima napravili da bude božanstveno. Šta ste ostavili kod kuće, šta ste započeli da trenutno slikate, radite? A sad radim neke tri koke. Neke tri koke koje su aktivne sa nekim pevcem, pa ćemo da vidimo što će to se desiti. Jel se sećate, jel nešto ponovite nekad ili se trudite da bude to svaki put drugačije, jel mnogo je toga? Pa jeste, ponavljaju se životinje. Neke životinje više volim, neke manje volim. Pove što više volim, češće ih radim. Ali ponovi se. Ali to kupac ne zameri. Gde možemo da kupimo vaše slike? Možemo da podsjetimo vašu Facebook stranicu? Pa da, Facebook stranica ima na Facebooku Ljudmila Tomić Art. Ljudmila Tomić Art, to je stranica gde mogu da se pogledaju sve slike i kontakt u inbox i to je ta. Lepo. Jer smo sve rekli? Pa ja se iskreno nadam da jesmo, pošto je ujutru, ja ne znam gde sam, nek mi niko ne zameri. U Kralja Petra 10. A, Kralja Petra 10, sad to pasalo. Hvala što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha, slikajte, radite, mi smo oduševljeni. Hvala vam. Vašim radom, javite nam kada bude neka izložba, mogli bi recimo sada u Inđi, pa tamo lepo, Mitrovica, Rumašić. Ako me pozovu, ja ću rado da se odazove. Pa dobro, ponudite se malo i sami, nemojte da budete lenji, možda neko nije ni čuo za vas, pa eto. Da je na slažu. Ja sam ta i ta, hoću izložbu, hoću da vide meštani. Hvala lepo, puno pozdrava, srećan put, a sada ćemo pogledati i kako je to bilo kada ste imali izložbu u Staroj Pazovi. Hvala vam puno, Branko.